domaćice, domaćini, dobrodošli na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas ću napraviti bele šnite ili ti ove kolač kako ja zovem imitacija ruskog medovika. Zašto? Zato što sličnosti postoje u sastojcima kao i u samim korama, s tim što ću ja danas koristiti gotove kore, što je prednost ovog kolača. Što se tiče fila, ja ću koristiti pola litra mlijeka u kojem ćemo morati da skuvamo dva cijela jaja sa dvije kašike brašna i u to je potrebno dodati 150 g šećera sa dva vanilin šećera. U tu smesu dok je još vruće kada se skuva dodat ćemo 100 g margarina ili maslaca i između 100 do 150 g bele čokolade. U ovu smesu kada budemo skuvali može se dodati malo kisele pavlake da dobije onaj malo kremastiji ukus ili umućena slatka pavlaka. A i ne morate, može ostati ovako, znači bez ičega. Ono što će nam biti potrebno je još nekoliko kašika meda. Med ćemo malo otopiti, ne smije biti prevruć naravno, ali koliko da bude tečan da bi mogli prvo svaku koricu da premažemo. Što se tiče kora, možete praviti prhke kore same ili ja sam našla evo ove neke Dr. Oetker kakao kore, zaista fantastične. Evo pokazat ću vam i kako one izgledaju, premda su zaista prhke. Znači radi se o kakao tamnim korama. I evo kako one izgledaju, znači nisu, tanke jesu kao rozen korice, ali su prhke, kao da su keksaste. Zato i kažem, ovo će biti bele štanglice imitacija kao ruski medovik. Čak i od ovih kora možete napraviti ruski medovik, s tim samo što ćete to kao ja premazivati mid. No da više ne dužimo, idemo da danas budemo vredne i pokazat ću vam i danas kako možete napraviti još jedan fantastičan kolačić u nizu. Jaja. Vanilin šećer i šećer. To je potrebno mikserom dobro umutiti i preliti sa malo po malo hladnog mlijeka. Pre stavljanja mlijeka, kada ste dobro umutili jaja sa šećerom, dodat ćemo i brašno. Dobro ćemo to izmutiti, ja sam stavila dve supene kašike brašna. Mlijeko ne morate dodati svih pola litra, možete, bitno dok mutite da dodajete samo pomalo mlijeka. I evo ja sam ovako umutila, znači ne smete samo da imate gromuljice od brašna, zato ovako i mutimo. Ovdje imam znači polovinu od pola litra mlijeka, znači otprilike 200-250 kao koliko sam ostavila i sada ćemo to staviti da proključe u jednu ovakvu šerpu i kada provri onda ćemo uz neprestano mešanje da dodajemo ovu smesu i zakuvati kao puding, s tim što morate paziti znači na jako tihoj temperaturi da se jaja ne zgruše i da ne dođe onako do gromuljica u mlijeku. I evo kada je mlijeko provrilo, sada dodajemo smesu od jaja. I posle nekih 2 minuta kuvanja ovako, evo dobili ste kao puding gustinu. Odmah dodajemo u vruću smesu, znači margarin. I kada se margarin bude istopio, znači neprestano mešamo i dalje na ringli, na isti način ćemo dodati i između 100 do 150 g bele čokolade koje ćemo izlomiti na sitne kockice i mešati dok se sve istopi. U jednu šerpicu stavila sam otprilike 3 supene kašike meda. I sada ćemo med samo zagrijati, znači ne sme da vam provri da bude vreo, već kada vidite da je u tečnom stanju, to je ta toplota. Vrlo malo, možda pola minuta, minut samo da se otopi. U pakovanju od ovih kora dobio se 4 ove prhke kore i ja sam po 2 stavila na ovako veću tacnu da bih mogla sa medom da premašem. Evo med kako izgleda, znači nisam dovela do vrenja, samo malo smlačila koliko da nam bude topao.
Otprilike ćete pomalo meda stavljati preko svake kore i odmah četkicom razmazati. Samim tim što je i med topao, lako će se razmazivati, a kako se bude hladio, fino će ove kore upiti med i dobiti onaj fantastičan ukus. S ovim korama samo morate oprezno da radite, s obzirom da su jako, jako prke. I evo kao da se fil dovoljno ohladio, znači ipak je hladan, ali ne ono baš da se stegne. Ja sam ovdje umutila 150 ml slatke pavlake, kao što rekoh možda dodati malo kisele pavlake, ali one sa 20% mlečne masti, jer bude tvrđi fil, onda dobije onako kiselkasti ukus. Ali ja ću ovaj put dodati slatku pavlaku koju sam ovako malo ređe umutila. Sada ćemo početi sa filovanjem. Lagano sa ovim korama, ukoliko koristite kao ja, su baš prke. I ako puknu nije strašno, sve se da sklopiti. Evo kako izgleda prva kora. Ali ono što ću vas posavjetovati je da ne bi kora šetala, uvijek ovako malo fila namažite dole. Onda će se fino kora zalepiti i neće se desiti da šeta prilikom filovanja. Znači samo malo koliko na te krajeve. Ispustit ćemo prvu koru i kao što vidite med se baš fino stegao i sada ćemo po malo fila nanositi na svaku koru. I kada ste stavili četvrtu koru kao završnu, u tanjem sloju samo je premažite od gore i možete posuti ili mlevenom plazmom ili kao što ću ja ovako sa orasima. Možete uraditi čokoladnu glazuru od bijele čokolade ili crne, ali ono što je sada bitno je da kolač zaista mora da odstoji jedan dan. S obzirom da se ovdje radi o prhkim korama, kako bi omekšale i kako bi ovaj kolač zaista postao dobar, potrebno je naravno da odstoji kako bi upio. I evo, dragi moji domaćice i domaćini, kao što sam rekla, najbolje da ovaj kolačić odstoji jedan dan. Onda ove kore zaista onako fantastično omekšaju i upiju sve ove sastojke, kao i da se stegne sam fil. Međutim, on deluje ovako čvrsto, međutim on je toliko kremast i mekan, topi se ustima. I možete iseći ovako kao što sam ja na šnite, a možete ovako na kockice. Kako želite da poslužite, evo ja sam to učinila na oba načina. Pokazat ću vam kako oni izgledaju, međutim ja mislim da je ovdje viljuška suvišna i da ovo slobodno možemo ruku u ruku uzeti u usta ceo i smazati ga. Mekan, sočan, jednostavan za pripremu, nije puno sladak, kao što sam rekla na početku videa, podsjeća na ruski medovik. No hajde da kažemo da je ovo neki lažni ruski medovik, s obzirom da smo pravili sa gotovim korama. Ali verujte mi, ukus se nimalo ne razlikuje. Stoga, ukoliko nađete ove kakao kore kao što sam ja, toplo vam preporučujem da probate ovaj recept i verujte mi da će vas oduševiti svojim ukusom. I evo, ja ću to uzeti ovako u ruku kako bih vam pokazala koliko su one u stvari mekane i kremaste. Pogledajte ovo, topi se ustima. Mislim da... Fantastično, s ovim završavam video. Budite mi zdravi, veseli, nasmijeni.
Do nekog sljedećeg još lepšeg videa. A do tada, želim vam prijatno.